U okviru programa Ideje, Fond za nauku finansiraće u naredne 3 godine 105 projekata više od 1000 istraživača iz gotovo 100 naučno-istraživačkih organizacija. Ovo je najveći i najsloženiji program fonda od 30 miliona evra jer bira nove ideje koje mogu značajno da utiču na razvoj nauke i istraživanja, privrede i društva u celini. Najbolji projekat u kategoriji prirodnih, biomedicinskih i tehničko-tehnoloških nauka ima tim, naše gošće, Jasmine Nikolić Dinović-Runić iz Instituta za molekularnu genetiku i genetski inženjering. Preko Skype-a javit će nam se i Biljana Glišić, profesorka Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, koja je takođe istraživač u projektu Bioecologics. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro i vama i vašim gledalacima i hvala vam na ovako lepoj najavi. Evo, najprije da kažemo, od 917 projekata za finansiranje se izborilo 105. Od čemu je vaš? Naš projekat Bioecologics na jedan inovativan način rešava, povezuje rešavanje problema sve veće količine otpada koje mi kao ljudi generišemo i kome polako počinjemo da se davimo, a sa druge strane rešava i problem nedostatka novih inovativnih bioterapeutika. Znači, ukratko, od otpada do novih bioterapeutika uz pomoć mikroorganizama. I šta ćete konkretno raditi u naredne 3 godine? U naredne 3 godine mi ćemo se baviti razvojem nove generacije eko-bioterapeutika od različitih izvora otpada. Govorimo o plastičnom otpadu, o otpadu hrane, o hartije i tako dalje. A pravit ćemo lekove uz pomoć mikroorganizama koje mogu ne samo da rastu na tom otpadu, nego i da proizvode bioaktivne molekule. E sad, kad uspemo da nateramo bakterije da proizvode dovoljnu količinu tih molekula, onda na snagu stupaju naši mladi talentovani hemičari koji će da na zelene načine izoluju te bioaktivne molekule i onda da ih dekorišu uz pomoć iona metala, kao što će moja koleginica Biljana da kaže, ali i na druge zelene načine i da ih približe farmaceutskoj primjeni. Tako da ćemo, da se nadamo da ćemo i pri kraju projekta uspeti da napravimo ili novi antibiotik ili neki novi antikancer lek. Dakle, ključna reč je biotehnologija, a ona nije moguće bez mikroorganizama. Gde se sve primenjuje? Mikroorganizmi, ja kad sa puno entuzijazma i ljubavi pomenem mikroorganizme, obično dobijem malo čudne poglede i ljudi obično posežu za sredstvima za dezinfekciju. Ali ono što zapravo želim da kažem je da je tek 1% od svih mikroorganizama patogeno za nas. Ostalih 99% mikroorganizama su jako dobri i generalno omogućavaju naš normalan život. Znači, život čitave planete Zemlje zavisi od mikroorganizama koji uspešno razgrađuju različite materijale, ali isto tako učestvuju u stvaranju novih materijala. Tako da biotehnologija, reći ću vam da vekovima unazad mi pravimo pivo, vino, hleb, jogurt uz pomoć mikroorganizama. To su neke široke primene, ali u novije vreme se obraćamo mikroorganizmima da na zeleni način i održivi način proizvedemo nove lekove, biogoriva, biofertilizatore i obraćamo se mikroorganizmima da pokušamo da saniramo problem zagađenja u životnoj sredini. Mi se sada selimo u Kragujevac, idemo kod profesorke Glišić. Biljana, da li nas čujete? Da, da, čujem vas. Dobro jutro i vama. Sa moje strane. Evo, najprije da kažemo da procesi kao što su metabolizam, disanje, fotosinteza, rast i razmnožavanje ne bi bili mogući bez metala. Zašto je onda važan razvoj medicinske neorganske hemije? Tako je. Iako je mnogima teško da povežu organizam, živi organizam i metal, mnoge važne funkcije u našem organizmu ne bi bile moguće bez iona metala. Iako ih ima u našem organizmu u veoma malim količinama, oni su zaista neophodni i zapravo čine da naš organizam normalno funkcioniše. Ovde ću, na primjer, pomenuti da mi ne bismo mogli da dišemo ukoliko ne bismo imali gvožđa,
da kalcijum izgrađuje naše kosti, da je važan za kontrakciju mišića, da recimo cink je neophodan za proces rasta, razmnožavanja, a da je recimo u biljnom svetu magnezijum koji učestvuje u procesu fotosinteze neophodan i da zapravo upravo na osnovu tog procesa fotosinteze biljka i dobija energiju. Drugi važan aspekt izučavanja medicinske neorganske hemije je u tome što su neki elementi i njihova jedinjenja našla primjenu u medicini kako za lečenje, tako i za dijagnozu različitih bolesti. Naprimer, jedinjenja metala se koriste za lečenje tumorskih oboljenja, za lečenje reumatskih oboljenja, kardiovaskularnih, neurodegenerativnih, za lečenje bipolarnog poremećaja, ali i koriste se u dijagnostici oboljenja, recimo oboljenja krvnih sudova. U najavi smo pomenuli zlato, srebro, platinu. Za koje bolesti se već sad zna da mogu da pomognu? Tako je. Zlato, srebro, platina, iako se samo posmatraju u kontekstu toga da se koriste za izradu nakita ili nekih dekorativnih predmeta, imaju i tekako važnu primjenu u medicini. Recimo, kompleksne jedinjenja platine, dobro poznata cis platina i karboplatina, se primenjuju u lečenju tumorskih oboljenja. Istaći ću da je više od 50% korišćenih hemoterapeutika upravo kompleksne jedinjenja platine. Kompleksne jedinjenja zlata se pak koriste za lečenje reumatskih bolesti, kao što je reumatoidni artritis, pri čemu se koriste za lečenje težih oblika ove bolesti. Dok recimo za srebro je karakteristično da se njegova jedinjenja primenjuju za lečenje bakterijskih infekcija u slučaju težih opekotina, dakle pokazuju antimikrobno delovanje. Ono što je svakako važno da kažemo jeste da je danas teško lečiti infektivne bolesti jer bakterije i virusi postaju otporni na lekove. Šta može da pomogne i kakva je vaša ideja? Tako je i upravo je ono to što je cilj naše istraživačke grupe u okviru ovog projekta jeste da napravimo novo kompleksno jedinjenje metala koje bi se moglo primeniti u medicini za lečenje infekcija koje uzrokuju bakterije i gljivice. Svi smo svesni toga da su danas infektivne bolesti zaista veliki problem, jer su mikroorganizmi razvili rezistenciju prema lekovima koji se koriste u medicini i koji su po svom sastavu organska jedinjenja. Ovde ću reći da se danas veruje da je najmanje 50.000 smrti godišnje u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama povezano sa tom rezistencijom na klinički korišćene lekove, a da ukoliko se ništa ne preduzme, do 2050. godine 10 miliona ljudi umiraće godišnje od ovih bolesti. Takođe, postoje još neki podaci i rezultati istraživanja koji povezuju bakterijske i gljivične infekcije sa tumorom, pa se veruje da neke bakterije i gljivice mogu uzrokovati tumor, a sa druge strane, ljudi koji boluju od tumora veoma često umru i od infekcije s obzirom da im je veoma oslabljen imunitet. Tako da mi zaista verujemo da bi kompleksi metala mogli predstavljati novu klasu antimikrobnih agenasa i da će u odnosu na klinički korišćena organska jedinjenja oni pokazati bolju aktivnost i drugačiji mehanizam delovanja. Tako da je to, da kažemo, naš cilj da pokušamo da sprečimo katastrofu u ovom pogledu. Svakako veoma značajan cilj Jasmina. Da li projekat treba da zainteresuje privredu i kompanije i koga pre svega? Naravno, da bi rezultati i impakt ovog projekta imali bili što bolji, mi smo planirali da vrlo rano od početka projekta pokušamo da zainteresujemo i predstavnike privrede i nekih manjih kompanija. Tako da sve po ugledu generalno na evropske
istraživačke grupe, odnosno evropske zemlje koje se oslanjaju u mnogome na svoje naučno-istraživačke grupe i pretaču ta znanja koje se steknu u nauci u inovacije koje rešavaju neke društvene probleme. Tako i mi ovim Bioecologics projektom, osim toga što rešavamo određene probleme zagađenja, znači pokušavamo da uvedemo tu bioekonomiju, odnosno održivi način proizvodnje, tako da želimo da zainteresujemo kompanije koje žele da ozelene već se proizvodnje ili da nešto korisnije urade sa svojim otpadom, a sa druge strane, malo kasnije, kad budemo uspeli da razvijemo naše bioterapeutike, razgovarat ćemo i sa predstavnicima farmaceutskih kuća da te inovacije zapravo zažive ovde. I da li ćete mikroorganizme koje smo pominjali malo pre bolje videti u novom centru za sekvenciranje? Jeste. Mi zapravo možemo da se pohvalimo da je prošle nedelje otvoren novi centar za sekvencioniranje na našem institutu koji donosi napredne nove tehnologije u smislu novih generacija sekvenciranja, tako da ćemo mikroorganizme sad za mnogo kraće vremena i za manju cenu uspeti da sagledamo sam njihov genetski potencijal i da vidimo za šta mogu da budu primenjeni. Tako da se baš radujemo narednim godinama rada u institutu. Projekat Ekoplastik je u novom programu Evropske unije za finansiranje istraživanja i inovacije sa budžetom od 95,5 milijardi evra, ako se ne varam. Deo ste još jednog pan-konzortijuma Evropske unije. O kojim projektima je konkretno reč? Od ove godine zapravo je počeo novi program finansiranja u Evropskoj uniji, a Srbija je tu pridruženi član i mi kao istraživačke institucije imamo pravo da konkurišemo na takvim projektima. Tako da izuzetno sam srećna da mogu da kažem da smo u ovom prvom pozivu za taj ogromni program Evropske unije uspeli da budemo član tako jednog velikog panevropskog konzorcijuma. Mi smo za sada, naša grupa za ekobiotehnologiju i razvoj lekova, bez lažne skromnosti mogu da kažem da smo svetao primjer uključivanja naših naučnih kapaciteta u neke globalne tokove. Mi kroz projekat BioICEP učestvujemo u globalnoj trci da razvijemo mikroorganizme koji mogu da razgrađuju plastični otpad, a kroz ekoplastik projekat dotaći ćemo se i problema tekstilnog otpada i intenzivnije ćemo da radimo na tome da se od otpada proizvodi bioplastika koja zapravo može da predstavlja deo rešenja za globalni problem plastičnog otpada. Hvala vam što ste bili gošće jutarnjeg programa i što ste ove značajne naučno-istraživačke projekte približili našim gledalcima. Hvala vam. Sa nama ovoga jutra bile su Jasmina Nikodinović-Runić iz Instituta za molekularnu genetiku i genetski inženjering, a preko Skype-a nam se javila Biljana Glišić, profesorka Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu.